Prednji još zabac moramo, znači tako. Hajde prvo zadnji, to je meni. Daj naši se novi. Ti ti. Hajde. Ti su motor dobio. Ti si kupio pogrešan motor. Meni baš bolje ono. Spusti sad. Slušaj, mi ćemo podim zadnji kraj. Zoveš se, slušimo ovo. Znaš kako, da si njega zovite, da ga navuče.